Ćao, dobrodošli, hvala što me gledate, hvala što me pratite, prijavite se na moj kanal, odmah u startu da vam kažem, stisnite ovde, ima puno zanimljivih videa i neću da gušim, ovde smo da bi vam rekla nešto o šminkanju, u stvari o šminci koja se ne vidi. Ja inače smatram da šminka i ne bi trebala da se vidi, da bi trebala da se ulepšamo, a da se to uopšte ni ne vidi, ali tako ja imam faze kad ja volim to tako da se vidi, da pršti, da šljašti, pa me onda uhvati da prosto ne mogu da podnesem to, znači zavisi od raspoloženja, ali u principu negde moje shvatanje šminke jeste da treba da se šminkamo, ali da se to uopšte i ne primeti, znači samo da nešto na našem licu doteramo ono što ne valja. Sad ću vam ja pokazati kako se ja našminkam, a da mogu slobodno da kažem, nemam ništa na licu, samo maskaru, a imam mnogo što na licu. To je moje viđenje prave šminke i da niko i ne provali da sam našminkana. To je moje viđenje da tako trebaju mlade devojke se šminkaju, jer mislim da šminka nekad zna i da nekog pretvori u mnogo starijeg nego što jeste. Obično gospođe mojih godina, da ne kažem devojke, pošto moj muž nije zamerio u prošlom videu, se mnogo našminkaju i stvarno šminka ne znači da uvek podmladi. Mislim da je onako što prirodnije uvek deluje mnogo mlađe nego što jeste. Naravno, mlade devojke vole se šminkaju, onda deluju starije, ali i zaista mislim da su mlade devojke nenašminkane mnogo lepše nego našminkane. Ali da ne tupim ja sad ću vam samo pokazati kako se ja šminkam, a da se to ne vidi. Sad ću da se privučem. Kao prvo, stavila sam primer, znači to je jedino, ko nema primer, može da stavi samo kremu na lice, očišćeno čisto lepo lice. Ja sam stavila primer. Prvo što moram da eliminišem na mom licu jeste ovo tamno ovde što imam na kapcima. To odmah deluje kao da sam umorna, kao da sam neispavana i kao nečisto. Ovu bazu za senku. Ko nema bazu za senku, može da koristi neku svetlu senku i da je tu tako stavi kako bi prekrila to. Naprimer, mogla bi da dođe ova kao bež, ta senka. Ja imam bazu, stavit ću bazu i vidjet ćete kako će mi se to odmah neutralisati. I to se ni ne vidi, to će se tako stopiti i ne vidi se. Ako neko i vidi da nije senka, nema senki. Znači nisam našminkana, nego eto prosto. Znači stavila sam bazu, evo vidite kako već moje oko deluje skroz drugačije, svežije, bukvalno svežije. Evo stavit ću još malkice. I to kad se stopi, to se zaista ne vidi. Neko ima tamne podočnjake, neko ima modre podočnjake, neko ima defekt kože. Meni nisu podočnjaci u boji, ali imam kao koža mi se ovde ovako spušta. Ono što ću da uradim, to je Pan Stick Max Factor, njega obožavam za ovaj predeo. On je za suvu kožu, ja imam masnu, ali ga koristim samo za to, tu kao korektor. Imam ja i korektor, ali ovo je nešto što meni više prija. Znači stavit ću samo tu. Znači poenta je videa da nećemo staviti puder preko celog lica, da nećemo zatvoriti pore, nećemo staviti tečni puder, nećemo uraditi ništa od toga, nećemo staviti teške senke, karmine, nego potpuno da bude jedna prirodna i ležerna varijanta šminke, da apsolutno niko i ne provali. Da, imam jednu tačku ovde na nosu, nju ćemo da eliminišemo i ovako ćemo da povučemo. Nema. Onaj Aurin Stick
korektor je za bubuljice majka. Ovaj nije uspeo da prekrija, a onaj Aurin Stick sigurno bi prekrio, nego nemam ga sad kod sebe žuri. Trepavice. Prvo ćemo ovako malo. Moja omiljena maskara, imam je još mrvku. Maskara je normalna stvar da svaka žena... Ajoj, sad sam se... Stavili smo maskaru. Dobro, nisam izbila oko sad s maskarom jer nisam ponela ogledalo, nego se gledam ovdje u kameru. I dobro sam prošla sad. Sad ću da stavim samo malo rumenila. Koristit ću ovo kajsija. I to je sve. Pogledajte. Ja nemam puder ovde uopšte, ali ni cijela ova strana sad deluje svežija, samo zbog ove ovde beline i zbog ovog ovde što sam stavila na kapke. Deluje kao da nemam šminku, a potpuno sam drugačija. Eto, to je moj predlog za letne dane, kada znaju žene kako da vide nafrakane žene leti, kaže ja vidi kako se našminkala. Ovo je super stvar, našminkani ste, a u stvari niste. I ja otprilike ovo ovako najviše i volim. Ali eto, rekla sam već da se ne ponavljam, uhvati me tako s vremena na vreme da se frakam kao nenormalna. I eto, to je to, ključno je ovo ovde i ovo ovde. Sad, možete malo staviti neke senkice, onako malo, evo ja ću sad koristiti tu esenciju bež sa šljokicama, samo malkice ovde. To sad može, ali i ne mora, i to ne baš na kapke, nego samo na ove pregive, pa tako kad pogledate malo dole, ono, sijucka. Eto, ljubim vas moje drage subscriberke i pratite me i dalje i prijavite se na moj kanal. Eto, šta da vam kažem drugo, ćao!